Što se Sonte tiče, u potpunosti su, prema podacima koje ja imam od našeg MUP-a i Bezbednostno informativne agencije, izmislili međunacionalni karakter sukoba i tuče koja je usledila u Sonti, dakle, Apatinskoj opštini. Ali šta da radite? To je njima očigledno, kad ne znaju šta da rade, uvek imaju da kažu nešto protiv Srba. Ništa novo i ništa se tu promenilo nije.